Opa, opa, ej, bešte napolje! To je za paju. Više nisi omiljeni. Dođi vam. Od 13 do 15 kilo. Ne. Uzmi malo, Jare. To je veliko. Hlad ima 7 kilo, uzmi tako hladno. Na prodaju koze i Jarići ili zamena za auto. Ajmo da od citrina. Da li može danas da se dođe po to Jare? Da dođemo. Danas ne može zato što sam ja idem u... Halo, dobar dan. Da, tamo ćemo do te firme pa ćemo vas zvati onda. Važi, hvala, čujemo se. Zdravo. Mi za stvarno ići novi sad. Zvaće se Paja i Jare. Znate onu seriju ili film, ne znam šta je, Kamionđije. To su Paja i Jare, ta dvojica. A ovo je Paja i Jare, razumete, bez i. To je Paja, a on je Jare. I onda je Paja i Jare. Skontali si ljudi, ne moraš pet puta da objasniš Paja i Jare. Ti znaš da Jarčevi... Znaš ovdje kažeš smrdiš ko jarac. Sad ću ti ja objasniti zašto to govori. Znaš da Jarčevi da bi dominirali i privlačili ženski šta je znam već. Dobro. Oni, ono svoju jutarnju, ono... Onu ustaljenu pišačku šoraj sebi po bradi kako bi smrdeli što više i što duže. Fuj. I ti sve sam toga da mi donosimo životinju koja je poenta da se smrdi. Bolje tvora da smo kupili. Kupit ćemo Pajareta! Pajajare. Još 8 minuta da Pajajareta. Moj deda rekao jednu rečenicu. Zašto vi imate kerove stan, zašto nemate jare? Da, ustanem ujutro ovako, popravim se na kreti, šora sebi u bradu i ja gledam. Kako on? S tim sveza će mi ujutro Jare doći na kreti, ako će pišet sebi u glavu. To je prvo moje Jare, razumeš? Sad da će ja njega kupovati. Kupujemo Bokanu Jare da ga iznenadi. Ne, ja kup... Da, kupujemo Bokanu Jarca, samo će biti par dana kod nas. Ne, još 5 minuta. Okej, gdje smo i ovdje vašli ljudi, šta je ovo? God spodni, ima veze s vezom, brad. Pajić kupiti majicu. I majica će biti crvena i roze. I rećemo crvene roze nosi samo koze. Aha. Znači idemo na mjesto gdje nam Google ništa ne pomaže, Google mape. Ništa. Instrukcije koje smo dobili, pratite svež trag. Ja ću zapast u blato, Voco. Nemoj zapast, Dario. Nemoj. Voco, driftujemo bukvalno. Oh, Dario! Da hoćeš, pa kupi mi Land Cruisera, Jeepa, pa će ti se... Oh! Ko je sveži? Ova je sveži. Desno je sveži trag. Mario! Voco, znači auto u mahu ide, brate. Ko čamac neki. Ostavimo kola, kod neke uljane repice, tako ne, te ne znam što izgleda. Peške ćemo ići, da. Voco, znači nisi mogla naći dalju kozu. I onda ćemo morati kozu da uzemo i da... O, ušlo je blato! U kuću, u auto. Kuću je ušlo. Ti se sela ili nisi, gleda ovo. Ti se sela ili nisi. Voco, ovo je tako loša odluka, nije veze s blatom, nego s... S kozom. S Jaretom, razumiješ, ja svo vrijeme razmišljam. Znači, ako već ovoliko imam problema, nismo ga ni uzeli, šta će biti tako ga uzmemo? Balkanski misterij je, da li možete preživjeti s Jaretom život? Pa ja, znaš šta je fora? On kad mi je rekao da ga ostavim jednog, on je crni Volkswagen. Kad ostavite auto kod Volkswagena, izađete napolje, idite peške i ja ga posle više ništa nisam slušao. Ajde tu ka parkir. Oooo! Ljudi to ne vidi iznutra, ovaj auto full drift. Da, vidim, on je levo ovamo. E, Pajo, nadam se si vredan ovoga. Pa da, odda Citroena nema šanse da bi prošle. Mene sramota, brate, ja kupim 5, kao ono, da bude kao da smo došli. Ovaj se ne mazi, a? Dobro, može da nosiš? Ove, bravo.
ovo toliko da iz nekog filma, naš život je bukvalno film postao. Pajo, gde si Pajo, Jarac? Ipak smo na kraju uzeli kozu. Zašto goci se ova lijepa je bila šarenija? No, Pajo je težak. Ozbiljno? Jako težak. Ajde, Pajo. Ja, dobar je, ne boji se. Ja ovu životu ne bi radila mi ti niz devojka, to je verenica pa, sad već. Kad bi doživao ovakve neke stvari da ti ja nisam verenica? Nikad, brate. Ovo je avantura i snova, brate. A ne smrdi puno? Ne smrdi, brate, stvarno. Da. Lijepo čiste tamo. Pa je na kraju koza. Pa je koza. Pa je jare, ne mjesto je jare. Brate, pa ima dobre 20 kila, mi još šetam kilometar. Ima 20 kila, a? Pa je. Nemoj ići nigde, molim te, neću ti stići nikad u životu. Sav si od laka. Sav sam od svega. Gledaj šta se... Glumi da je mrtva. Pajo, ženka, šta je već, ne znam. Pajo, Pajo. Pajo, mrtvac. Stigli smo ljudi do kola. Aj, ja! Izvoli, Pajo. Nije težak koliko treba dugo da ga nosiš. O, Pajo, budi dobar. Ulazi unutra, Pajo. Sad je brzo stavio ovo da ne pobegne. Jako si sladak, Pajo. Nemoj se žališ, kupili smo Paju, ajde. Nosio sam ga, brate, 20 minuta, brate, težak. Kad se već sagnuo, ajde, očisti mi ovo. Sem. Idemo da jedemo nešto. Ovo jest, ja sam da... Dario. Šta da ti radim, znači, ti stran da kupiš vozi. Ajde, ti vozi, ja ću da guram. Levo. Levo, desno, možeš da vrtiš. Ajde. Idi levo, nemoj ići pravo. Okay, okay. Još levo, ajde. Okej. Okay. To. Sada motaj levo. I onda ćemo izaći dole. Uspjela je. Sada mene noge otpale koliko sam gurao. Pajo, brato. Pajo, ukleta koza. Pogledajte ovo ljudi. 5 kilo su mi teže patike. My new Yeezys, bro. My Yeezys ain't no more fresh, bro. Aj, nisu ni nju, brate. Če, namučili smo auto, ne vidimo. Kako se znojio. Preskače ga, vrate. Fuj! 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 Dolazimo kod bolete da vidimo da će da primeti. Evo ga. Ja bolem. Šta da jedemo, brate? A, gdje si hladio? Budu bo, vrate. Hladić! Šta je to hlad? Se buljao nešto. Hvala nisi ko već kad je vidio ovo u nebu. Da, hlad! A, da, hlad! Ne rad. Ne hlad! Ti rekao hlad! Nije hlad, ja mi si hlad. Ja, otišao Dario kupi hranu. On nije normalno, vidi ga što nosi. Šta je to? 40 kila. Čega 40 kila? Hrane, nije na manje džak. To ćemo dati bokalnu da je hrane. Pa ne, nego ću ostati meni jedan s hlanom. Otvrtili smo gocenog brata i ono će da drži kozu do B1. Aj, hej, ćao. Dođi, Pajo, dođi. Bravo, Pajo. Stani, stani, Pajo, stani, Pajo. Stani, Pajo, stani. Pajo, stani. Stani, moram, stani, Pajo, moram da se zavežem. Stani, stani, Pajo. Opa, Paje, sedi, ajme, udara, brate. Viste si mi djavo, Paje. Ja bojim. Paje, gender fluid. Boješ se, Paje? Da. Što mu grize, dar? Nisi ništa odgrist. Ajde ga vratim. Ne kući, nego u ovaj. Kavez? Dario, vrati! Paju! Vrati ga, vrati ga! Israla se, smrdio. Israla se, a? Smrdio, šok smrdio. Ajmo, Paje. Kada držiš mu? Pa je lud, brate.
Sere! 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 Sere, upravo! Sere! Paja se isra ku konj! Smrdi užas! Kad god pređemo preko 50 sat, što smo skontili tek na autoputu, auto ceo se trese. Ja mislim da je zbog blata. Znači, auto se trese. Ne možem da snimimo, znači ovako. E, pa to je problem. Aj, joj, na aromatizirima, bre. Moram u perionicu. Buraz, šta je ovo? Vidiš ti kolika je to plastika? Ja ne vidim ništa. Pogledaj malo dole. Kako ne vidiš, vidi na zemlji stoji. To je auspo. Nihao. Kako je to plastiko? Dario! Bro, you got a mess, man. Brat, sunjice trenom ne može otići ni na njivu, brat, da se ne pokvari. To nam je upalo blato u to. Možda ti išli koliko se to odvalo? Vidim, brat. Šta ćemo raditi? Ja ne znam šta ćemo mi sad raditi, brat. O, Dario, izgleda nešto jako bitno. Nije, zašto? Plastika, mislim, bitna je sigurno. Kako ćemo odvaliti, to je pitanje. Ja sad to povučem, šta je se desiti? Bro, nemoj povlači, ja zbojim. Dario, pokidaj ćeš auto. Slomio se samo od količine blata, niš drugo. Zapalo je blato i pukla ova plastika i onda je sve iskočilo. To je ono kad smo ga gurali. Aha. Ovo auto nije za nas, brat, ne zaslužujemo ga. Nije, brat, ne zaslužujemo. To su neke Francuze tamo koji, ono, idu po centru grada. Kletva, koze, paje, jarca. Nije to paje. Je real, znači, kletva paje, je dobra, real. Idi ga vidi kako je dobro. Ovo je epizoda balkanskih misterija. Idi da vidiš kako je dobar paje, ajde dođe ga. Gledaj ga, šta fali paje? Gledaj, isro, milion klikera, ko kafa izla. Češ da probaš, ha? Opa! Opa, moje dupe, šta smo sad uraditi? Ajde slikaj to Mladenu, pita šta je to. Mladene, šta je ovo? Ko da je glina, brate, na salaše? Lijepo, brat. Šta je smiješno? Ne znam, brat, sve ovo mi smije. Auto, ne može blato da izdrži, brat, ja ne znam šta je ovo. Gledaj ti ovo koliko točku, razumeš? Da, koliko ima blato. Blat. Moramo se vratiti da ga penemo. Brzo, neka ga balansira na ono balansira, on gleda u 3 grama da ga izbalansira. Da. Ono šli da se trese cao auto. Samo jedan stvar da ti kažem, klip koji smo izbacili danas, znaš ono na kraju što se stavio uskoro. Svi, ali svi misle da je beba. Beba? Svi, pa čuje se ko beba, ja isto meni lična koza, onako. Pogledajte ruka koliko mi crvena, 10 minuta. E, si uspeo sve? Ne znam. Oh my god. Pogledam na što ličim. Sve zbog jedne koze. Znači, ja da sam znao da je ovo ovakva avantura, ja bi, brate, ponao dron, ono. Odradio bi nešto ludački, nečeg. Ja mi škola pušten klip, ajde, uzet ćemo koze. Tres auto, brate. I dalje. Ne. Pa da se savija, brate, ceo. Sve mi muka bude, brate. O, ne. Sve kriv. Znate, ja sam odmah rekao da je to kletva koza, čim smo ga uzeli. Ja nije, pa je dobar, nije kletva. Pa je jare, isn't real, it can't kill you. Pa je jare. Dario, pa šta, zašto nisi očistio? 10 minuta sam prskuo ovaj točak. To je to, da. Vidite ove male pločice. To su kao male tegići koji se koriste za balansiranje točkova. Da se ne bi tresli. Evo, pogledaj koliko sam blat izvadio do sad. Znači, ne možda veraš, znači. Ovo je sve bilo na jednom točku. Aj, koliko ima kila? Kilo i po. Veliki pozdrav za 2,5 bandiru. Daj, maramice se obrši, gledaj mi ruke. Dare. Kletva koze postoji. Ne postoji, on je dobar. Sve smo očistili, ne trese se više, hvala. Čišćenje.
Ja inače jako me nervira, ne znam da li to znate kod mene, ja mene jako nervira se subla koža. Sad od ovog blata sve mi izvuklo me ono vodu iz ruke, brat, znači suvi su mi prsti. Imam osjeća koja su onako šmirile prsti. Stavimo na nis. Nadam se da ima neku krenu. Nisam našla krenu za ruke. Ja sam kupila labelo. Da. Good enough. Held good enough. Znači ne mogu. Toliko mi smeta, ne mogu se strpim. Sad treba nijemo do BG-a, brent. Zna sam da ne možeš se strpiš, zato sam ti kupila ovo. Isto sam prva sam koja ovo radi. A bolje nego da nije krenjima. Bolje, ali kako će ovako masnim rukama voziti do BG-a. Jeca onako umire kući, brate, kao ona voli labelo. Ti me reci da kletva. Pa jarat ne postoji. Pa jarat ne postoji. Koliko jarici spavaju? Dnevno. Nadam se, dugo. Evo je jako masno guci. Šta da radim, nije bilo ništa drugo. Moj malo obanim čekaj, jel da jurim kozu odmah? Gocu je bio najnaporniji put u ovom životu. Gocu moje te, strpi se malo pre nešto pustimo. Ne može, idemo odmah. Gdje si Pajo? Gdje si ti? Uzdi zimi dobar Pajo. Jo, oga. Pa ćao Pajo. Ćao, pa nemoj da se bojiš. Bela boja u životu, bila bela boja. Idi Pajo, na vode da pijes. Opa, vidi, a, kako se zove koza, Dario? Me, dođi Pajo, me. Pa ja se ispišao se. I sere u isto vrijeme. Bra. O, Pajo! A, brate, smrdiš Pajo. Ovo on izgleda onako smiješno. Da, u odnosu na hlad, ono. Pajo, brate, mili. A sam ja prljao, brate. Gledaj kako izbacio klikere, Dario. Ala sere. Koliko koze puno seru? Više nek dovoljno kao što vidiš, pula kog sisrlo. Nemoj komp da gledaš. Više od kompa, ne! Sruši, ala si dao. Jao, sruši će VR, će da mi iščupa. Ne. Pajo, to grize li kablo šta ne? Pajo, to je zabranjeno. Ne, VR. Piša. Piša? Što pišaš? Pa ja dominira, brate, stavim. Imam jedno pitanje, Gocu. Molim. Šta sada? Ništa, Gocu, živimo s Pajom. Skupljamo njegov govno. Dobro što si iskakio u kalji, to je dobro. Ooo. Manje Paja. Pa ti si pošao Paja. Opa! Deć Paja. Ojste si mi sladak, Paju. Paja je znaučil. Paja je gračil mena. Gdje si manj? Ja znači, znači da sam kao opušten, zašto misli će da umre? Znaš da on životinje kad ih uhvati ovaj lovac, onda on je naša... Da. Da su mrtve. Sad, da li je on chill ili se pravi da je mrtav? O, Dario, koji tebe voli? Bro, nećem ti ništa. Ti si chill ovca. Ako se koza radi jače... Štio sam će freak out da skače od glede. On samo će se zavlači iza njih. Da. Pa što on misli da si mu ti mama? Brate, nisi se toliko ugojio. Ha, dobro se bojit se. Polako. No, jedna previše se zavlači. Divljan. Bro, you gotta chill, man. Sad prvi face reveal za hlaku. Oh, te udarila? A rasikla mi kožu ovde. Hladi izgleda više ko koza od koze, bro. Bez nasilja, boji sam. Fino, dravo, hladi. Nije hladi, toliko fin ligo, gledaj ga. Gledaj kako sam razlači se ko zmija. Imamo first kiss. Dario, te kist. Ljubili, Dario. I ćao, meni. Sad se opustila skroz, ili opustio. Maja, chill, buj. I ajde mu damo da jede. Šta je to? Pa granule. To su granule, da vidim. Bro, nice. Pajo, dođi, Pajo.
Ajde da reckamo. Pa, I have no film. Ne. Šta radi? Srušla je vec papire. Dobro, piše u kadu, piše u kadu, dobro, bravo. Uđi i pogledaj šta je uradio, Pajo. Pajo, što radiš takve stvari? Ljudi, ja se umoram, brate, naporan dan. Znači, s ovim blatom naporan dan. Mnogo je trip, ali Paja se baš smijača, baš chill kozom. Ništa ono. Očekivao sam da će nešto se istraumirati za ništa. Pa ja sam prvo mislio da se istraumirao, gledaj on, ono čilije, mazi se. Ja sam ga podigao, ništa nije pokušao da beži. Ne znam da li je prihvatio sudbinu u fazonu, gotovo je sve, ili je brate ono chill. Imam problem s hladom, ja sam kontro naš tip, posled imaš čupeku pa si imaš malo iskustva. Nešto se čudo ponaša, hlad. Pa sad sam teo da ti upalim fej... Okay. Šta? A? I sad da popiješ jedna pijera. U životu ćeš kupiti pijera. Nego skladni se nešto čudno ponaša, treba sam da ga vidiš, da vidiš da li se ok preko FaceTime-a. Mogu da pokažem, bila mi. Možeš? To je naš novi ljubimac. Zove se Paja Jare. Jo, my man, imaš minut? Imam. Šta spremaš sad? Pa nas te inače tako zovem kao ono opušteno da im šta radiš to. Nešto hlad se čudno ponaša. Blejlik. Ne znam da idem kod veterinara, šta zbunje se skroz. Ne. Ajde, pogledaj. What the fuck is this? Hlad, šta ti? Hlad, šta je bilo? Is dobro? A, hlad. Čekaj, ja ne mogu da vedem da je to živo, brate. Da. To neki CGI. Da, CGI. Načisala me ceo stan, brate, ni brabuljice kutrljaju smo, da, brate. Ko je rasa? Kako se je ovo rekao? Alpska, Alpska. Alpska, 80%. Alpska, da. Zna da se... Ne znam. Sad samo leži i sere, brate. On je bolj. Slatka. Gurca, ti je svećivala koze. Dvajšće te sata hladnje koze.